najdraža mi je nagrada ovo što sam ovde i što sam od strane kolektiva proglašen, ne samo ja, naravno, za doživotnog počasnog člana. Ovi koji su sa mnom bili u paketu kad se vršilo to proglašenje, otišli su, sad sam ja ostao sam, ali sam ipak, eto, doživotni, počasni. Tako da, moram da se ponašam ozbiljnije, ne, nema više vrdanja. Ne želim ni za jednom ulogom, ne. Bio sam malo tužan, možda ovako, ali nije to bila onako tuga, ona do kraja. Nego to je bila tuga Kobajagi, rekao. Zato što sam voleo sve svoje kolege, zato što sam voleo pa i onog ili one koji su, čiju sam možda ulogu poželeo i tako. Ali sve je to u pozorišnom životu normalno, šta da vam kažem. Ja sam igrao i u ateljevu, pa ako imam predstavu uveče, dole recimo u onom prostoru, a on je gore negde, Đuza igra na velikoj sceni, uvek sam se radovao, a i on se radovao. Pa da se nađemo posle predstave malo da sednemo, da popričamo, da se setimo. Nemam sad nikog da popričam, sem eto vi ste me setili. Rado bih, ja bih mogao do sutra da pričam o toj našoj klasi, o tim divnim glumicama, glumcima, o čudu koje smo napravili.